amigos! Dobrodošli nazad na moj kanal Napokon. Nismo se vidjeli malo duže vremena, ali evo me, tu sam. Danas je petak, znači jučer smo stigli u Španiji, ja sam odlučila odmah da vam snimim ovaj video. Ne znam, puna sam neke energije, ako sam jučer bila baš loše, u avionu sam bila baš loše, nisam se osjećala nikako dobro, ali evo danas sam baš super, dakle sam odlučila da vam snimim video. Znači, da sam svašta odradila, išla sam u školu, išla sam u biblioteku, dizala i vraćala neke knjige, nosila sam u grad telefon, da ostavim to, što znate da mi je pukao, kako ružno zvuči, pukao. Zatim što sam išla sam da dignem neki paket, pošto nas skroz drugi dio, onda šminkala sam se malo, kao što vidite, i sjela sam da snimim video, da. I da, išla sam u prodavnicu da kupim klotke ovako, to vam je jedna kaka. Mislim, zove se tako kolač na švedskom, to je jedan kolač čokolade koji se jede sa šlagom i jako je ukusno. Dalje, ako želite da me vidite na Balkantube Festu, obavezno glasajte za meni, znači možete da glasate za koliko god ljudi vi hoćete, ali samo jednom, znači kad uključite to, tamo tu opciju, izađe vam lista svih ljudi i možete da glasate za koliko hoćete njih, znači samo jednom. Tako da ako niste glasali za mene, želite da me vidite na Balkantube Festu, možete ono da idete popraviti svoj odgovor, samo kliknite još na mene i sačuvajte to dole na kraju i to je to. Ja se nadam da ćete izglasati i da ćemo se vidjeti na novom Balkantube Festu jer ja sigurno ću doći. I da, link će vam biti u opisu videa, tako da je. Sorry zbog svjetlosti, nisam mogla malo ništa bolje da napravim, da smislim, ali, you know, yes. Hajde sad da počnemo sa videom, znači, ovo je kao usprobavanje finskih slatkiša. Sad ja ne znam šta, ko podrazumijeva po slatkiše, ako su slatkiše samo čokolade ili u slatkiše podrazumijevate i čipseve, čokolade i kisinje i tako tu. Tako da, ne znam. Ovdje ima svašto ponešto, tako da ne znam kako kažem slatkiša ili grickalica ili ne znam, uglavnom znate šta snimam. A ovo vam govorim zato što nemam puno čokolada, jer oni sve prijetežno su imali neke čokolade, tu Nestle, Milka, onda imali su onu finsku marku, koja ima i ovdje ta čokolada, ali to je finska marka. Ne znam se kako se zove, ima u prijateljnom onom videu usprobavanje finskih slatkiša, ako niste pogledali, ostavit ću vam linki toga ispod u opisu. Ta neka marka čokolada ima, tako da ono nikako nisam mogla da ubodem da nađem špansku marku čokolada ili tako to. Tako da je sve ono što sam našla, sam i uzela. Bila sam u prodavnici prvoj koja je bila prva do naše apartmana, tako da je to. Ja sam znači bila u prodavnici Dialoprix. Uglavnom prodavnica zove se Dialoprix. Ja se nadam da su sve stvari čitave zato što su prošle svašta dok su došle do Švedske. To je to, pa da počnemo sa videom. Čime da počnem? Imam vodu. Font d'Or. Na mene ćemo probati vodu, ja sam je već probala i pila, mislim. Voda ko voda. Ali evo ako nešto bude ružno, imamo vodu. Evo da počnemo sa nekim čipsom. Krik Krok Plus Barbecue. Ona znači gleda ako ovako. Evo da probamo. Mislim da će ovo možda biti malo ljuto. Ali da vidimo. Ocjenjivat ću sve ove što probam, ću ocjenjivati s ocjenom od 1 do 5, tako da znate. I ako kažem 10 za neki slatkiš ili bilo šta ovdje grickalicu, vidjela sam da sam ispod prethodnog videa komentarsala, rekla da ocjenjuješ od 1 do 5, ali si ocjenila 10. To znači da mi se baš svidio, nije mi se svidio ni za 5, nego mi se svidio za 10. Nadam se da razumijete ovaj put. Evo vidite, čips. Evo da vidimo. Nije ljuto, uđeću još jedan. Nije uopšte ljut čips, ja volim ovakve čipsove. Sam jela jedina koja voli ovakve čipsove. Mislim kad su ovako. Arno. Ovaj čips nema nikakav ukus. Malo ima ukus do nekog barbecue-a, meso ili šta ja znam, ovo neki chili ili nešto tako. Ne znam, arno. Ali skroz nešto malo i nije slan. Isto kada sam pojela meso i pavlaku zajedno, eto takav ukus imam usta. Eno, čudno ali. Tako da ocjenu ovo mi daje 3. Zato što i nije baš wow. Nije nešto što bi jela opet. I da moram, ne bi ga uzela opet, uzela neki drugi. I da moram. Next thing
jesu ovi izduvani mali Matutano 3D Bagels Autenticos. Evo ga kako to izgleda. Ovako, ovi neki. Hajde probamo njih. Oni izgledaju ovako. Ja ne znam kako se kod nas zvao u Bosni, ali u zadnje vrijeme, to kad sam baš pri kraju i prije što su se preseliti, kako su oni pojavili ovakve čipse. Kada se čipsi ili ne znam, nemam pojma kako se sad zvao onaj čips. Uglavnom ovako su izgledali. Jao, kalotka. Uglavnom ovako su izgledali. I skroz sam, nisam svjesna koliko sam, ali sam jela bukvalno svaki dan ovaj čips. I volim ovaj čips. Ovo je malo na čista petica zato što je ekstra. Ne znam kakav bi ukus. Šta ne znam. Ako malo pilet nakon nešto, ali ovo je strašno ukusno. Ja vam kažem, bila sam opsjednuta ovim u Bosni. Jao, se sad vraćaju memories. Fajn. Dakle, sljedeće neka budu ovi Cheetos. Cheetos, evo vidite ovdje da bijete gratis neki minion. Evo vidimo, oni znači izgledaju ovako. Neke lopice. Sad ćemo da probamo. Je sličica. Evo je. Su slatke ovi minione. Ako niste to znali, ja sigurno niste znali jer nikad nigdje nisam ni rekla ni objavila, ali volim minione, to smo i omljeni. Opsjednuta sa njima. Dobila sam jednu sličicu i dobila sam ovaj sljedi slatki. Vidite kako je slatak. Ovaj mi je nekako baš cool, još neviđen. Bara meni. Dobila sam jednu ovakvu malu sličicu koju ću zalijepiti sebi negdje. Možda na iPad. Uglavnom, evo ga loptice. Da probamo. Ovo bi trebalo biti s ukusom sira. Pelotazos, ko zna španski, sorry, ne znam ga ja. Tako da ako izgovorim nešto pogrešno, ne ljudi se. Sasvim je okej. Ja inače volim smoky sa sirom. Ja, tako da. Ali malo mi je nekako prejako. Istovremeno kako ukusno, toliko malo prejako. Tako da, ali mislim sasvim je okej, mislim ukusno je. Tako da, moja ocjena je 4. Aparatić problem. Mislim da je ovo posljednja slana stvar, ali zato ću prvo i da probam. To jesu Frutos Secos Xanos. Neki mix nekih ovih kikiriki, kukuruz i to sve, evo kao što vidite. Ovo možda malo prečno. Hajde vidimo. Oj. Šta je ovo veliko? Zube mi polomi. Ovo je toliko ljuto. Meni su za oči. Ima ukus lifta. Okej, sad ćete reći, what? Ali kod njih kad uđete u lift, miriše na neki toliko jak parfum uvijek. Znači uvijek mirišete na taj neki jaki parfum da je to nenormalno u sva tri lifta. Znači nije bitno koji ćete, uvijek miriše taj neki i u cijelom gradu ima taj neki sposoban neki njihov miris koji ja ne podnosim. Evo da ćemo probati sad ove malo druge neke. Ovo lomi u zube. Ovo je bilo sasvim okej, ovo je onaj kukuruz isprženi slani. Ne znam kako se zove. Ovo je kikiriki. Kao i uvijek. Što se meni tiče, ovo me ocjena neka 2,5, neki 2,5 zato što je bilo preljuto, baš preljuto, da me suze na oči bile krenule. Samo je to jedno kikiriki valio, ovaj kukuruz je to bio pretvrd, zube sam polomila, tako da nije nešto što je kuklo opet, a nije nešto što je fuj. Tako da ocjena je 2,5. Ali na kasi sam, znači kad sam plaćala ostale stvari, ovo je bilo na kasi i ono što mogla nešto ne probati. Bilo sam 1 euro, kao što vidite. A djelovalo mi je zanimljivo, zato što unutra ima kao neki sokić i neke krotnice, tako da ćemo da probamo. Evo vidite. Delske su, da ga vidite. Ne znam kako se očita. I gratis, znači jedan sokić.
frutta 100% 100% natural, sin gluten, fluente de vitamina C. Sam imala problema kao tečno je i nisu htjeli da mi pusti sa mnom u avion, nego sam morala trpati u kofer. Evo ga. I sokiće od, ja mislim, jabuki. Evo vidite. Tetes se zove sokić. Wow. Ovo mirši je. Fino. Okej. Vanilija. Mogu još malo. Ili vanilija je krasan, baš ukusno. Vanilija je ekstra. Susočna. Sad za sad je ovo odlično, još samo da ima ili suh fin. Ovo suh. Ovo hapan, ko hapana. Gusti suh, moj omiljeni. Evo još nešto, ako niste znali, omiljeni sukovi su mi gusti sukovi, nije bitno kakvi. Posebno u stvari jagoda i breskova, gusti sukovi, jagovede i breskovi su mi top. Ovo je vuksno. Kako retardirano iskuje. Ovo je ukusno, preukusno. Znači ovo me je ocjena 10, nije ni 5 nego 10, zato što je baš ukusno i nemojte da me sad dole osuđujete u komentarima i hatate i hejtujete. Jer sam rekla 10. Znam da sam rekla 10 jer je baš ukusno. Znači bolje je od svega ovog ovdje 10. Neki Balkoni dal 1953. Rolino kakao kokoa. Interesting. I oni krosančići. Unutra ima 6. Nije krosančići. Rolat. Svako izgledaju. Ja se nadam da su. A mirši na rolate. Ja inače nisam toliko ljubite rolata, ali možda nekad provući. Tako da, let's try out this one. Sviđam se. Nije mi ukus onog baš rolata. Malo je ukusnije od rolate. Skroz je fina neka... Ko čokolade i mlijeku, no baš nešto... Baš ono nešto fino, ne znam kako da vam objasnim još malo. Love it. Peca. Sljedeća stvar što imam jesu ovi neki Offerton Bocaditos Relonos de Cacao. Horno de Oro Solution. Ne znam, nešto kao... Sad ćemo vidjeti ko neki onaj kolačići za čokoladu unutra. Sam se izmrvilo. Nema veze. Evo ovaj što nije izmrljen, uzet ćemo. Sad ću ovdje pomrliti sebe. Ovo je kako gleda. Ovo nema nikakav ukus, znači nisam osvala nikakav ukus dok sam jela. Nigdje čokoladu nisam osvala, ali bukvalno nigdje. Čokolada nije ono da je teča, nego je ono unutra. Svrtnuta čokolada. Kolačiću. Ukusno je, nije da mi se ne sviđa, ukusno je, no baš ko neki, nije, nema neki poseban ukus, ali je ko neki cookie, onaj kolačić, tako da ono može proći, nije uopšte loše, skroz okej, ocjena je 3. Zatim sljedeće što imam jeste nešto čemu se mnogo radujem, ali mi se već sve zniječilo u koferu. Jesu neki Buknitos Black and White Bimbo, ovaj Bimbo, hljeb smo jeli Bimbo. Neki mjedo, Bimbo, malo bilo smiješan, ali eto. Uglavnom ovo su neki donati, kao što vidite. Okej, što ono mogu da miriši. Evo da vidimo. Pa sad da liči na donat, može se reći. Ajde, probamo. Prvo, come on. Ovo je užasno. Mislim, ne vezam za hranu govori da je užasno, ali... No. Ovo ima ukus... Nemam pojma čega. Znam, nema na engleskom šta je. Ali ima ukus neke trave. Na toj na travi pokušene sjena ili nečega, nemam pojma. Neke čokolade, baš one, ne znam, štipa za grlo i odvratno mi je sad ustima, tako da... Da, jedan. I posljednje što imam... Jesu ovi boli kao minis.
ovo su neki, kao neki kiflice ili nešto slično sa čokoladom unutra. Sada je ovako. Kao što vidite, nemam jednu čokoladu, ja sam vam rekla da nisam uspjela naći niti jednu čokoladu, je baš španska. I ovo ne prenosi špansku, ali... Ajde, vidimo. Miriši na neke kiflice. Vidimo. Baš zadnje dvije stvari ovako ruže. Ova čokolada izgleda tako sočno. Međutim, ova čokolada kada ima neki alkohol i toliko je kiselo nešto ovako, ne znam ja kako da opišem. A krosa, ali ovaj hljeb ko hljeb je isto nekakav ljutkac, tako da je ovo ljuto, a ne slatko. Ako bi morala ga pojest, pojela bi ga, nije ko onaj prihodni donat, ono ni zašto ne pojela. Ali uopšte nije fino. Tako da macina je dosta. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Znači evo još jednom ću vam brzo reći šta mi je bilo omljeno. I da ovom sam dala znači ocjenu 10 jer je bilo baš baš ukusno i baš ukusno. Jedva čekam da pojedim sve. Sama. I ovi također možete da kupite, bili su fini. Ovo ostale stvari su ok. Ali nešto što baš nemojte da kupite kad odete u Španiju jeste... To je to što se tiče ovog videa, ja se nadam da vam se dopao, ako jeste obavezno ga lajkujte, ne zaboravite da glasate za mene na BalkanTV Festu, odnosno za BalkanTV Fest, ako želite da me vidite tamo, link će vam biti u opisu, još jednom govorim. I da, komentarište nešto što je bilo, ne znam, pitajte me nešto zanimljivo i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!